Tako da njihove boje, odnosno boje cvetića, idu od bele, rozikaste do tamne. Što je lepo. Predivno. Ne znam što je. Mene sam taj vid okupljanja i uvaženosti s porodicom.チケット出してもらう。Nema što da ništa sad ti da. Hi. Date te čokolade. Vi ste me poslali poruku sveći. Da se meni sviđa. Jeste li dolaze gosti. Skoro na vrtu. Čekaj,